su umetnici udruženja Bajava iz oblasti Makao, 14 autora, 14 različitih poetika i različitih umetničkih pristupa. Naravno, ovo je i moment da napravimo komparaciju sa našim Bajavima, sa našim ostvarenjima, s obzirom da mi imamo drugačiji pristup i to je zaista jedan pristup dve različite kulture. U pitanju je, s obzirom da je bio poznat po Grčari i ovde ima prisutne granice, ali zaista na jedan drugi način, i mislim da ćemo napraviti jedno poređenje sa pristupom skulpture u našoj umetnosti i savremena umetnost u oblasti Makao. S obzirom da imamo dosta govornika, ja samo želim da pozdravim ovom prilikom predstavnice gradske uprave, da pozdravim atašea za kulturu na ambasade Narodne Republike Kine, Xi Honga, koji će se svakako nama obratiti, da pozdravim predstavnike Bele kutije i direktora Joy Fan, u čijoj organizaciji je, a koja je takođe jedan od organizatora ove značajne izložbe. I zaista puno tog lepih utisaka smo imali juče i danas i naravno sutra, lepo druženje. I ja svim gostima želim prijatan boravak u našem gradu, da zaista steknu određena lepa iskustva kao što smo i mi imali susretom ovih dana.